Teste, drugari, dobrodošli na FSKPZ kanal, igramo Assassin's Creed 4-ku. Samo da vam pokažem gde smo namerili sada. Odlučio sam da istražim malo ovde ovo strvce. Ne znam šta je ovo ovde. Samo da vidim. Aha, okej. Okay. Jasno, ovde. Fast travel. Okej, okay. Ajde da vidimo šta je ovde. Ovo je Tortuga grad. Ali ovde imamo i neko skladište koje bi ja voleo malo da opljačkam. Tako da, spremte se, krećemo u akciju. Odlično, ima mortara. To sam samo hteo da vidim. Dobro, ovo su se sitni mali brodići. O, da li se to sprema neko? A ne, sprema se. Mislio sam neko nevreme da se sprema. A, tamo ima neki jači brod. A, vidi, vidi. Ovde je zabranjena zona. O da, oni su ovde nešto ogradili, a? To je to. E, a sad lagano. Ne vem kuda bi mi mogli, ovde ima neka, čini mi se, brodina iza ovog malog ostrceta s moje desne strane. Samo što ga ja ne vidim, evo ga. Ali ja njega puknem, a? Evo ovi mali. To se tako sređuje. O bog te, šta je ovih? Mislim da smo uleteli u osinje gnezdo. Ajmo mi možda malo da se popravimo, šta vi kažete. Ima tu još brodova, vidi, vidi. Uništavaju ovi mortari. Ajmo još jedan. Iju, a sam ga skratio je. Ovo jadnik nije imao šans. Ti šta su oni ovde? Ajde da se bordujemo. Enemy ship flag! Oh fuck, sećate li se ovoga? Šta je ovo? Abort? Ne, ne, neću abort. Aj prvo malo s ovim. A, sam se ispromašivo s ovim. Idemo.
To je taj. Ah, taman sam krenuo. Postisno sam, nije fazon. Ajmo da probamo taj flag. Mene! Neš, neš. Ah, shit. Ovaj će me garant zezati. Moram njega da roknem. Aj, oj, koliko ti treba. Gotov, gotov. Aj, nek napuni pištolje. Imam ja dosta posade, ovi nek se bore. O, super. Možeš ovuda, ne možeš. Ajde, onda ovako. To je to. To je to, gotovo. E, ovog puta je sve išlo kako treba. Šta ćemo da radimo, ljudi? 80 ruma, sugar. Ne treba mi... I sent a canvey fleet, imam tamo još jedan brod koji još nisam opljačkao. I do ovih burića šta je ovde? Ovde nešto oni čuvaju. Da, da. Ima tamo još jedan brod. Koji je nestao. A nije, evo ga. Ćemo njega odmah da uzmemo. Ajde da ga uzmemo. Ne znam da li će nestati posle nekog vremena. Mislim da vidim kakva je situacija ovde. Aha, vidi ovo. Enemy ship. Tort. Tuga, ovde je sve zabranjeno, ovde je neki, izgleda, to neka izgleda tvrđava. Lord. Aha. Gunpowder. Ajde da probamo s ovim. Jedan. Kratko. To. Mnogo ih ima, majku im njihovo. Mislim da sam se zeznuo. Ej, pa uradio sam sad counter-attack. Ne znam što mi nije. Ha, sam ga zajedno. Ako baciš ga preko ograde i rešiš stvar. Ovog treba da ubijemo, a? Nikad nam vre... E, sad sam stisnuo, ne lažite. Jebote, ne mogu ovog... To je to. Ne možeš gubiti, čoveč. Okej. Šta ćemo? Ajde i ovo Santa Canary Fleet. Postao si pirat. Okej, društvo, vreme je da zaplovimo za tortugu. U stvari, mi smo već tu, samo da pristanemo. Reef in, all top!
Vidiš, i ovdje ima jedan majan. Wow! Ha, sam preskočio ovdje. Čekaj da vidim. Čoveče! Save Pirates. Ovo je sve neka tvrđava ovdje. Ovdje će biti fajta do zla boga. Derane imaj koliko hoćeš. Da li ja mogu ovdje negde? Sad ćemo da vidimo. Što bi se ja matletirao? Ja sam već ušao. Ćao. Neko reče da ne moram da ih sakrivam. Ajde, neću ih sakrivati. Ali Garan će skontati. Mislim, bar bi trebalo. Ako su iole malo pametni. Tortuga čest 1 od 7. Ne, on neće da pozvoni. Fuck. Free hostages without being detected. Locate the key holder. Slabotaža. Ujebate, vidi šta ih. Kako me ukenjalo. Jebate, koliko vas je. Nemoj. To sam ga zajebao. Koliko vas je ovdje još? Majke ti. Ima i ovdje gore jedan. Viš ovdje čest, okej, to ćemo pokupiti. To je to. Ubili su pirata, nisam stigao da mu pomognem. Jebi ga, sorry. Sorry. Ovdje gore je... Može on ovdje negdje? Može. To, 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 to. View. Da otkrijemo mi malo šta tu sve ima. Sinhronizacija. Vidi ovo. Piju, to je tortuga bila još mala. Vidi ovo. Najde vidimo šta ima. Aja, šta tu nema. O, bok te! Vidi ovo. E, a što ja ne vadim? Gde, gde?
To je to. Smoke bomb, odlično. Pun sam sada sa smokom iva. Sve sam ovde sad pobio, a ovog nisam uspio da spasim. Jebi ga. Sorry. Tri od sedam. Šta tu još imamo? A šta nemamo, a? Više ovde je neka mapa sa blagom. Ajmo redom. To je to. A, neću. Ajde, ajde vam prvo taj warehouse da završim. Aha. Okej, tamo. Ma, ima i kositni svetac, čoveče. Shit. Ej, jebi ga. Gle ovog gde sam. Viš što ne vidim. Kamera je u jednom trenutku bila odlična. Šta ti zvoniš, pobiću vas sve. Au, jebi ga. Ne mogu sabotažu dok me vide. Sporo nešto vadi te mačeve. Sve. Ajde ovu dvojicu da sjebem dok mogu ovako lako. Tako je. Fuck. Pazi, ja ne mogu da ga pogodim, on može. A dobro, on ima pušku, okej. Okay. Okej. Okay. Aj se malo napunim samo. Previše sam damage-a primio. Au, jebote, koliko ti treba. Ja bih rekao da on nešto sporije sad tu s mačevima radi. A, vala više, dosta. Saši ti gari da letiš. Vidi ovo. Nemaš više gari. Oh.
Fuck! Kako su me istarali iz rupe, a? Oh, fuck. Reload. Pazi, ona još nije umra. Pa koliko više? Ijo. Smoke bomb, odlično. Berserker darts full. Ovo je negde gore. Ajmo prvo ovaj warehouse da opljačkamo, da sredimo, pa ćemo onda mi lako. U stvari tu ima još jedan gari, evo ga ovde gore. Pogledaj. Vid mene. Evo ga i ovo je stigo. Dobro, i to smo sredili. Begaj! Bravo. Ajde dođi. To je to. Rizikovao sam, rekao daj da ovo gubijem. Da se već rešim, ono... njih. Ali sam rizikovao bombu. Dobro je. Eh, da vidimo šta smo dobili. Metal 60, wood 100. Pa dobro. Tortuga je opljačkana. A da li postoji varijanta da... više ovdje ima neki holler monkey? To mi ne treba. Mislim... ne da mislim, nego sam 100% siguran da sam njih već sredio. Eh, zvoni mi telefon, mala pauzica. Ok, društvo, evo nas nazad, izvinite, zazvonio mi je telefon, morao sam da se javim hitno. Jer je bilo bitno. Dobro. Gde ovde mogu da se popnem? Da dohvatim... aha. What? Ah, verovatno moramo odavde da skoči. To je to. Da vidimo šta ima ovde. Jesam ja ovde u ovom delu sve očistio? Jesam. Ostalo je ovo. To mi je jako bitno. Ne znam ni da li ovde još ima vojnika. Mislim da ne. Ček, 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 ček. E?
Nije. Možda je ovako. Biće da je ovako. A da. To je to. Another Mayan keystone. Da, da. Vidi, ovo je interesantno. Su ovo Englezi ovde, jesu. E, da vidimo šta imamo ovde još da očistimo. Ima ovde još jedan čest, ali ja mislim da na obali više njih nema. A možda i ima. Možda i nema. Taj čest je negde gore. Taj čest je ovde. I šta imam, taj boat i to je to. E, pa ima ovde još neka poruka. Ajde da to isto uzmemo, što ne bi. Wow. Ovde nema sad da se siđe, tako da ćemo skočiti. Iju. Aj joj, opet ono, u stilu Ubisofta, ono, čitanje na kvadrat. Ali nema veze, ajde, kad sam već tu blizu, onda pokupim, ali definitivno ne čitam. Ej, ja sam se zezno izgledao, a nisam, dobro. Ja sam od tih zakopanih blaga pronašao svega možda 3 komada. Evo, očistio sam tortugu. U bog te vidi ovo, 333650. Gde je to? 333650, to je skroz negde. Če. Tri, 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 650, to je gore negde, vidi. To je ovde. Dry Tortuga. Havana, tu mogu da doplovim. Tri, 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 650. Ajmo mi, jel može fast travel ovde? Može. Unavailable. Why? Why you torture me? Return to ship. Sad mi kaži da su svi ovi brodovi vratili, ono, da su čitavi. Hoće moći sad fast travel, ili možda ne da zato što sam u ovoj zoni. Da, u toj sam zoni zbog toga, ne da. Ništa, ajmo mi da pobegnemo odavde.